Od kraja prošle godine sam imao tri ciklusa reprezentativnih priprema i ovde sam se spremao možda nekih mesec dana, tako da je to bio poprilično intenzivan ciklus. Spremali smo se za predstojeću sezonu, prvo takmičenje je Premier Liga u Parizu. Mogu slobodno da kažem da je to najteže takmičenje na svetu, najjače, zato što dolaze najbolji borci. Jedno svetsko prvenstvo možda čak i jače, zato što mogu iz nekih velikih zemalja u karatu, kao što Iran, Japan ili tako neke zemlje, da dođu dva ili tri takmičara koji su plasirani u prvih 50 na rang listi. Tako da je to, mogu da kažem, i privilegija. Iskusan sam dovoljno. Bio sam i u Parizu i na ostalim Premier ligama. Mislim da ova sezona kada sam dovoljno sazreo kao borac da pomerim neke stvari kod svog karatea i da nadam se napravim neke rezultate. Naravno, cilj je Bože zdravlje ako budem selektovan evropsko prvenstvo i prvenstvo države pre toga, ali svakako će jako dobri testovi biti Premier ligi i turniri Serija. S obzirom da si radio jako intenzivno, čisto lično tvoja ocena forme? Ja sam zadovoljan. Ja sam zadovoljan, forma je tu kao i svih ovih godina. Ono što mi je cilj jeste da na nekom tehničkom, taktičkom i mentalnom aspektu svojih borba napravim pomak. To mi je cilj za ovu godinu i ovu sezonu. Ali upravo kao što si rekao, dakle, sazrelo je vreme, mnogo je borbi, takmičenja iza tebe, tako da je upravo sad ovo šansa da sve to potvrdi, valorizuje. Tako je. Mislim, to je jedan veliki proces i to je proces koji nema kraja, usavršavanje i cilj je biti bolji iz treninga u trening i iz takmičenja u takmičenje, sezonu u sezonu. Pa sad, koji će biti limit, to zavisi samo od mene.